za 28. Ja ću... za Vidovdan, je li to obećanje? Evo, ovaj, tu je izvođač radova, pa tako, da ne budem ja ovaj da... Pošto je prvi rok bio 150 dana, to je probijeno sad, realno da će biti. Ne bi se složio baš da bi rok probijen iz objektivnih razloga. Prvo, zbog vanredne situacije koja je bila u zemlji. Drugo, zbog vremenskih uslova koje su umeđu vremenu nastali. Radi se o armirano betonskoj ploči, faktički kompletan beton stiže sa teritorije Paraćina. Fundiranje mosta je završeno i mislim, na našu veliku žalost, pojedinci su našli na pogrešno mesto da se ismijavaju nečemu. Ali uvijek su se ismijavali oni koji ništa u životu nisu napravili. 28. ne da imate obećanje, nego 28. se vidimo na otvaranju mosta i most koji neće biti u jednokratnoj upotrebi, nego u više decenijskoj.